U, vidi ovaj skok, ovo mora auto da uradi, motor ne mogu. Ipak mislim da nemaju speeda za... Pokušaj. Nisu... Jesu, i ja sam. A u, ostaći zaglavljen, pac kolega, da te rispucaju. Bro. Uspio sam se izvući. Daj mi, a u stvari ne trebaš ništa da znam ko si, šta si. Pa eto, dajem 10 mjeseci, to je to. A nemoj, sad ću dobio još 10. Neću, pa uvijek mi to radiš, Alam, evo zadnji put, obećam, neću. Aj. Evo, znači kad se zaklo, brate, ono, znaš da sam vjernik. Ne znam, ali nema vezi. A eto, brate, smatram da sam vjernik i da nem nikad ja nekog se... Ben ti nedelju krvavu. Ajme, opet ću ti duplat. Zarate 15. 0.29 u garažu doli, mene treba odvezu iz zatvora. A daj, nemoj, molim te. Evo, molim te. Nećeš. Sad smo opet na 20, radi gluposti. Što bo na 20, na 15 smo bili. Bili smo na 10 i sad smo na 20. Ej, na 10 smo i dalje, evo nije. A nema, kako kad me zajebavaš, ne mogu ja to da. Zajebavam te ništa, brate moj, ali vidiš da ne radiš shift T, vidiš? Jebat ću ti ne. Pa gledaj luđaka, šta radi, ovo mu još 10. Šta ovo ne želi? Nula, jebote, vratili smo se na 30. Ovo, bako, Ajo, ma. Ajo, mog lika, znam što radi ovdje, poznat mi. Kada se nađe voliš na kafu, da zapamtiš moje ime, da zapamtiš ko je pljačko prodavnicu, to je to. Evo ga, druže. Ajte, bok! Ubiću Boga u njemu. 20 mjeseci! Ubiću Boga u tebi, futo! Šta je bilo? 20 mjeseci, ubiću Boga u tebi, znači. A ne mogu, brate, otkaz ću dobit. Bilo je 15 upola. Šta? Bogle zavali, a mi šta mi je napravio? A budala jedna. Koji luđak, ljudi moji, je li moguće?